Ok, idemo na drugo pitanje. Kaže ovako. Pre svega, sve čestitke za svaki vaš vid, obraćam vam se za pomoć ovde na mail, jer ne bih da vam pišem na Face ili YouTube, pošto ne želim da svi znaju moj problem, jer mi je jako teško i neprijatno. Ja sam rekla to unaprijed, znači svi vi koji mi pišete, sve ide na video. Imena ne govorim, ništa ne govorim, mislim da ono, ima 1000 ljudi sa 1000 raznih problema, a u suštini su svi ti problemi vrlo slični, tako da niko vas neće prepoznati. Ove, nemate šta da brinete, ali ovako, znači, svi mogu da učestvuju i može da im se pomogne, tako da, it's safe. Kaže, i zatražila bih, bih vaš savjet za problem koji imam. Naime, ovdje kada sam pre nekoliko mjeseci, tačnije u februaru, videla jednog dečka na fakultetu, čime je pogled opčinio, ne prestajem da mislim na njega. Previše mi se sviđa, ali ga viđam retko kada. Uprkos vizualizaciji i pozitivnom razmišljanju da ću mu privući pažnju, rezultata nema. Izgubila sam samopouzdanje zbog toga i osjećam se loše. Stop, pazi ovako. Zašto je on uslov da se ti osjećaš dobro? To ti je prva greška, prva, ono, kako da kažem, prvi otpor koji imaš. Jednostavno, ti... Ako hoćeš da imaš savršenog partnera ili nekog dečka ili šta god, princa na belom konju, onako, znači šta god da si zamislila, prvi kriterijum koji ti moraš da zadovoljiš jeste da budeš srećna sama sa sobom. Da zamisliš da ceo ovaj svijet pust i da nema nikog i da ti budeš srećna. Ili da zamisliš, kao što sam ja sebi rekla davne godine, ili... ću imati savršenog muškarca ili ću biti sama za uvijek i jebe mi se, znači boli me ovo. Neću ništa manje od toga. Takav kad imaš stav, onda definitivno šta god, kako god da se neko ponaša i šta god, znaš, kakva god odbijanja da dobiješ ili šta, nikada se nećeš osjećati loše, nikada to neće uspjeti da prodrma i uzdrma tvoje samopouzdanje. Ne treba da dozvoliš ikada da bilo šta u tvom nekom percepciji same sebe zavisi od toga kako drugi i šta drugi reaguju ili ne reaguju ili šta znam. Dalje, kaže, koliko god se trudim da se osjetim bolje, kako bih povratila pozitivnu energiju i privukla ga u svoj život, sama činjenica, vidiš, znači, tvoja pozitivna energija zavisi od toga da li ćeš ga privući u svoj život. Ne, znači, nemoj to da radiš. Sama činjenica da ga retko kad viđem još više baca na dno. Mada i kada ga vidim, on mene ne primećuje, iako drugima privlačim pažnju, njemu nikako ne uspijem. Koliko god pobožava da se vratim u pozitivno stanje, ja ne uspijem, a ni vizualizovanje mi ne uspeva. Znači, uspeva ti samo da budeš nesrećna i da se loše osjećaš. Dok probam da vizualizujem, jednostavno ne uspijem da osjetim entuzijazam i pozitivnu energiju. To je zato što vizualizuješ stvar u vezi koja imaš najviše otpora. Vizualizuj nešto drugo, vizualizuj kako pevaš, kako igraš, kako se šetaš, kako hodaš po pisti, ono, kako se modiraš, oblačiš cipele, ideš u shopping, putuješ, nemam pojma. Znači, vizualizuj bilo šta drugo osim njega ili tu situaciju, znači koja ti je ono najbolnija. Nemoj nju da vizualizuješ. To je ono, prosto najteža. Pričala sam to u prošlom videu. Znači, to je najteže zato što visi toga imaš najviše otpora i uvijek prosto ne možeš da se opustiš. Znači, vizualizaciju koristi samo za neke tako nebulozne stvari koje te usrećuju. Pozitivno stanje, a vizualizacija je dobro. Dok probam da vizualizujem, jednostavno ne uspijem da osjetim entuzijazam, pozitivnu energiju, iako imam želju da budem s njim i da mu se svidim. Možda je ova moja situacija glupa i detinjasta, ja jedino vam verujem i molim vas za par savjeta kako da steknem samopouzdanje i kako da osjetim pozitivnost dok vizualizujem, kako bi ostvarila ovu moju najveću želju. Unapred zahvalno veliki pozdrav. Uopšte nije detinjasto pitanje, zato što svi mi ljudi, znači, od 16 do 60 pravimo takve ono gluposti i imamo takve ludačke želje, tako da uopšte ničega ne treba da se stidiš i ništa nije detinjasto. Pazi ovako, klasičan primjer, znači da je ona najvažnija stvar na koju bi ti ja savjetovala da uradiš jeste da poradiš na tome da voliš sebe više, kapiraš? I da tvoja ljubav koju imaš očigledno, da je okreneš ka sebi, znači da je uputiš na sebe,
Znači da pamperuješ sebe, da neguješ sebe, da pogledaj moj video da li zaista volite sebe. U stvari stavit ću ti ovdje par linkova, znači pa pogledaj. Jednostavno, kako ti kažem, kada voliš sebe, ti onda imaš to svo samopouzdanje. I ono je kao ovako jedna, ono, kako ti kažem, gromada koju niko ne može da pomeri. To je čvrsto. Zato što ti voliš sebe zbog sebe. Kapiraš? A sve ostalo što dođe u tvoj život, dečko, novac, posao, bilo šta, je samo plus. Ali uvek i jedino imaš samo sebe. I kada tu ljubav okreneš ka sebi i kada razviješ tu naviku da voliš sebe, onda ćeš se bolje osjećati, imat ćeš mnogo više samopouzdanja. Znači, voli sebe. Ne dozvoli da tvoja skala raspoloženja zavisi od nekog drugog. Nikada, nikada. Znači, jer, pazi, taj jedan dečko, znači, taj jedan dečko je, recimo, možda čak i nije za tebe, možda čak i nije taj tvoj savršeni, jer ti nemaš pojma, ti si čovjek koji, ono, kapira samo ovo materijalno, znači, ti nemaš tu širu sliku koju ima šta god, zakon privlačnosti, razumeš? Znači, ti ne znaš. I ti, u stvari, svojom vibracijom treba da podesiš tu neku sliku kako bi ti želela i zakon privlačenja stalno prima tvoju vibraciju i vidi tu sliku koju želiš i onda ti dostavi takvog muškarca, takvog partnera. A da li je taj šmoken, razumeš, za tebe ili nije, ti ne znaš. Možda to jeste taj, a možda i nije. Možda je neki sasvim 55 i od ne znam ja odakle, kapiraš? Znači, ti nemoj da se toliko vezuješ za jednu sliku, razumeš, i za jednu, ono, i da te to onda, znaš. Jer u suštini, ako ti želiš pravu ljubav, ti ćeš je prigrliti kada ti ona dođe u kakvom god je ona obliku. Razumeš? A ako želiš XY nekog koji izgleda tako i tako, ti onda ni ne želiš tu ljubav, ti želiš tu sliku. Kapiraš? Zato što ti se ona u tvom ljudskom umu čini ono kao najprivlačnijom, najcool, najovo, najono. A možda uopšte nije ona prava, duboka, puna ljubav kako ti je želiš. Znači, to je ono što bih ja mogla da ti kažem. Ostavit ću ti par linkova ovdje negdje okolo da pogledaš video u vezi toga. I znači, ne, to je ono, najbitnija stvar koju mogu ti kažem jeste da ne dozvoliš, znači da tvoje raspoloženje ili bilo šta se uzdrma, znači, zbog nekog drugog. Kapiraš, jednostavno, ti moraš, znači, moraš imati u glavi tačno šta ono što ti hoćeš, koji su ti tvoji standardi ispod kojih ne ideš. Znaš, moraš imati neke principe, ne možeš biti samo tako žrtva koja tako talasa na talasima života i život je nosi i ona tako avaj, avaj, avaj. Razumeš? Zato što to te niko ne vodi, uvijek ćeš biti nesrećna tako, znači moraš ti imati kontrolu, razumeš, nad svojim životom, ali ne da ti sad kao se uprećeš i ne znaš šta, nego samo da imaš u glavi ono poslagano šta je ono što ti želiš. I da ne robuješ ničemu. To je ono što bi ti rekla. I hvala ti puno što si se javila. Ako vam sviđa ovaj video, lajkujte i subscribeujte se obavezno. Idemo dalje na sljedeće pitanje. Ćao!